Gotovo je. Gotovo je. Stari moj. Dobar si ti meni. Ja njega jako volim. Da. Ko? Buraz moj. Kaj se ne bi cimo. Stari moj, to ti je... Kaj se cimo, sve samo mali nožić. Ja zvalim mačetu, te pićem, onda buš raz. Ti se pravi cimo, stari moj. Ovo čak nije loš, može se malo. Zašto mi štaš prirodno? To je već strunuta grana. Daj da vidim kaj to imaš. Ne, dobro. Daj da vidim. Ovo je čak i bolje. Evo ti. Čekaj, fakat si mi to dao. Treba bi biti tam negde dole ako nije nekome v leđima. Ko? Nož. Čiriba, čiribu, skurit ću ti patike danas, u subotu. Kaj se osjećaš? Šećam se s nožem po neki bolestnik tu. Još je kada stalno neke tu prolazi. Kaj se događa? To je ova grana tu. Kaj sam ti rekao da odi doma? Kaj je to? Imaš možda noža, oprosti. A nemaš noža, dobro. Mrtav sam. Se drmo. Good job, Matija. Di si? Znači, evo nas danas, treći dan u Varaždinu. Road tripa, jučer je bilo naticanje, ja se spričavam, malo sam izgubio glas, bila je burna noć. Sad idemo na Roštilj, ekipa već tam čekaju nas, mi malo kasnimo kao i obično, ali... To jest, ne, ja se spričavam, nismo mi zakasnili, oni su ranije došli. Ali ono, došli bi mi malo ranije, ali pogledao ovoga napred, neki frajer tu, šeće se po cesti i ima nožinu. Ajde, sad ti njemu po trubi recimo nekaj. Ja bi mu rekao, mi je bed, da sad je ovo. Ko je to? Ja se full bojem, stari moj, rekao sam da ja tebi odmah startao da takva mjesta nisu baš pouzdana. Jedan, ja imam sekiru iza v auto, ali sve to stoji, gled ti ovoga u majici bez rukava za nože, maše, igre tenis za nože, lik. Koji kurac je, evo te gleda. Alo bre, kombi sta? Hoćeš da se makneš ili ja da te mičem? Ne, ne, ja se šalim, ja se gospodine, ja se ispričavam. Rekao sam ti da je lud. Imamo jedno pitanje, tražimo Lazy-a i njegov Roštilj. E, bok. Ja nemam pojma, kamera tu, kamera ta. Stigli smo, pustili budemo laganu zikicu mu, da imamo muzikicu, da Roštilj ne bude monoton i tihi. Aha, di mi je hreno.
Kak bi visoko to odrezao, Buras, kaj si? Mora, pa ne, pa vidio bi jebo tako je nisko odrezano. Kaj buš fakat tu zrezao? Misliš da bi uspjelo to? Ne, sjebo buš je tisni. Fakat, vidiš da bi to prošlo. Pa bomo vidjeli, ja se nadam iskreno da bude. Probalimo nagovorit Matiju da Matija se spusti s tim, da se malo kupa, da proba vodu u Varaždinama. Matiju ili Irca? Pa ja bi rađe da se Matija kupa. Daj stari luci. Da vidio, ne, dosta bigna, pun kunac idemo. Znači radimo prank na ili Leziju ili ome Ircu, a na kraju je muška najbo. Idemo, hop. Opa. Morali mi se primiti. Nikad ne znaš, nemoj vjerovati nikome koji je tebi iza leđa. Ja ga malo izmasiram prije nego se treba primiti. Dobro, spreman je. Sjećam napetost. Trebalo bi to roknuti. Dobar, tak, ne budu skužen na prvu. Valjda, jesmo iz Raškog tanka. Da, znači bili smo sad, ima tu na jednom drvu zvezana špaga gdje ekipa obično skače, znači tak da se napnuju sa špagom i ideju iznad vode i bacaju se u vodu. Mi smo sad tu špagu s ovom množinom lepo malo narezali i sad budemo probali nagovoriti Matiju da on bude u našem videu i da on proba se spustiti, a zapravo kad se spusti iskreno se nadamo da bude špaga pukla i da bude on pao unutra u vodu i da se bude lijepo fino okupao. Osjeti tu varaždinsku vodu, buraz moj. Znači, probaj se iza nagnuti. Još ti Leon dođi s njim. Tu odi. Kao da se on ne vidi. Majku ti jebe! Oh, shit! Oh. Ja, osjetio sam ga, Di ste, ekipa? Fuck! Ja čuješ, nisam ni snimio, jebem ti sunce. Ja sam te pobrinuo, opa za tebe, imam cijeli set obleka za tebe, tako da ne brini se. Se vi to malo cvaknuo. Rezala sam tu pol sata, stari moj, jebote. A ček, bilo... to je to bilo. Da. Ček, to je to bilo. Sunce. Ja sam... Ček, ti si to namirno. A ne, slučajno je. Isuse, zato ste vi nož toliko držali. Vi ovo nismo očekivali. Još gledam samo strah. Osvete. Još ja razmišljam, hoću se postaviti kameru ili neću. Ovo mi moraš dati ovo snim. Sve je rješeno. Išlo je sve po planu, znači pilili smo nekih dobrih pola sata. Aj brzo, daj kuro. Ajmo sad u auto da se Matija prešla. E, kako je voda? Isuse, kako sam ga... Ali treba bi uzeti ovaj komad. Isuse, kako me lik zdaje, boooo. Neka ga je popušio. Ne, opak ti Isuse, dobro da sam ja izvadio stvari, buraz, da nisam išao probavati s mobitom. Zato sam ti rekao da makneš sve. Samo mi je drago da to ceniš probati jer bi bilo mrtvo jebo. Jason, you wanna try? A imaš ručnik? E, ručnik nemam. Ma kako ćete ljudi ubit koji su napravili trapez? A to ste vi napravili. Jebi ga. Još meni kaže, njihova mama, ne biste se ja tu kupala koliko znaš. Da je zmazan, ono, sutra ću s tri noge doći. A gledaj, moglo je biti i gore. Bilo je ili da bomo to rezali ili da te gurnemo u vodu. Ovo je bilo jednostavnije jer sam se mislio, gledaj, ako te gurnuo u vodu, trebam te dobiti da baciš mobitel van. A ako ideš na špagu, sam budeš ga zvadil van. Rekao, win. E, a čuješ, tako si sad tamo tiša se skidat? Pa ne, ja ću snik ni gaće, ono. Pa ja ne nosim gaće. Pa ni ja isto od sada. Ovo je najčekaj mi koji kad spranku sam zato kad nisam očekivao. Koji kurac ono, još ja ono, oni sad pranksteri, misli nema šansa, imam tudi razbijena malo šaju. Ovo će mi biti sad gače, frajer mi je sve ponio osim gače. Tak da. Uuuuhuuu! Dobriši. Da, zije! Zije ti to napravo. A ono, friška je. Vi ste najebali. Ne, ovo je bilo... Isuse, ovo je bilo lagano, stari moj, vjeruj mi. Dok dođe u Irsku, bit će krvavo. Kaos. U Irskoj te čeka neke... Si spreman za Irsku? Već mjesec dana te čeka, buraz, neke. Ja neću doći, ne znam to ja. Boja ću se sad... Znači, ja vam više ništa ne vjerujem. Znači, ja vam više ništa. To smo i htjeli, ja. To je bio cilj. Onak, na trenutak sam... Nije ti jasno. Aha, stvarno.
Nemoguće, ja i dalje ne mogu vjerovat, daj ne. Ako vam ne budem odgovarao na poruke, mobitel mi je pao u vodu. Još ja idem kao na prvu testirat da imam čudržat. Jer prvi put kad smo došli, ja onak čupam, a nije to baš čvrsto, znaš. E, to je mene brinu, da ga ne rokneš. Drago mi je da vam je uspio, jer ću biti hladnokrvniji kad ću vam se osjećivo. A dobro, mi već imamo planove za dalje, tako da... I ovog vignjata, luđaka, prarumirao cijega.